U cilju smanjenja rizika od poplava u predstojećem periodu gradski štab za vanredne situacije se sastao i doneti su zaključci u vezi sa preduzimanjem preventivnih mera. Na sednici gradskog štaba koja je održana juče, donešeno je nekoliko zaključaka. Prvi i osnovni zaključak da su vodostaj reka na teritoriji grada Zrenjanina na nivou redovne odbrane od poplava, što podrazumeva da su reke dostigle neki nivo redovne odbrane, ali je tendencija vodostaja da će se u narednih par dana verovatno vratiti u svoje redovne tokove, tako da čak će se izbeći i ta redovna odbrana od poplava. Sa druge strane, stanje odbranbenih nasipa je, možemo reći, zadovoljavajuće. Krune nasipa su raskvašene i zato je izrečeno apel na građane da nikako motornim vozilima ne prelaze preko kruna nasipa i da ne idu po krunama nasipa, da ne bi posle došlo do većih problema. Postoji jedna realna opasnost, to je opasnost od unutrašnjih voda i zato je izrečen na tom sastanku apel građanima da pročiste svoje kanale i propuste iz prostog razloga što on to može da im stvori velike probleme. Komunalna policija i komunalna inspekcija obavljaće pojačanu kontrolu u skladu sa svojim ovlašćenjima zbog pojačane opasnosti od pojave unutrašnjih voda.